Ko ima para, imi ima da jede. Ako nema para, on neće da sedne. Naje, naje. Evo, evo Amančić. A ono drugo? Živo Amančić. Ne, ne. Stavljaju bar kod na ovo jedno. Prodaće se, prodaće se. Te kaže, ko ima, prodaće robu. Brahle. Pa gdje on? Ko je bar kod? Ne, ne. Prodaće ženo, prodaće. Ne, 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 ne. Jedi kupus. Jedi kupus. Ale, ale. Jedi kupus. Ale, ale. Piše oprez, klizav pod. Ne, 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 ne. Pojedi malo mesa, brane, kad radiš u mesarni, gazi, gazda, daj mi malo, daj mi 100 grama mlevenog mesa da nosim kući. Ne, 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 ne. Nemoj, ako gazda ne da ti 100 grama mesa mleveno dnevno, onda, a on ima 1 000 000 tona, brane. Nije im lako. Nije im lako. Nije ni tebi lako. Nema mnogo da dižeš tereta. Kišva će ti ode. Ne. Pazi, pazi. Ne, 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 ne. Nego sve u kameru pa da vam pomogaš. A hoću. Sale. Hoću majku, hoću u gradsku čistoću. Živo Aman, drugarice, šta vi mislite o Amančiću? E, dobar. Fenomenalno. I dolazite svaki dan. Svaki dan. Nefti nije Amančić, brale. Ko ne voli Amančić, nije normalan, ale, ale. To je bivši sos marke socijala, to ti Subina nam dala. Ne, ne, nemoj mnogo da dižeš teret, da se upropastiš, poslije ne možeš da vodiš ljubav. Znači ti 5 minuta, jedan. Drugarice, drugarice, vi, kako se osjećate u Amančiću? Samo malo, Kale. Nek se živi i zdravi i tako. Ne, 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 ne. I jedi kupus, brale. Jedi kupus, ale, ale. Jedi kupus, ale, ale. Jedi kupus. Ne, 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 ne. Domaći leba. Aj, aj. Čega ima? Ima Merix, ima Rubel, ima svega, ima Bonux, sve. Ima bre ove toalet papira, brale, da se brišeš ono 50 godina, brale. Živo toalet papir, brane. Ko ne voli toalet papir, on nije normalan. Toalet papir, toalet papir. Ne, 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 ne. Ko ne voli toalet papir, on nije normalan. Viš koliko toalet papira? Na ne, na ne. Nije ti lako? Ale, ale. Nije ti lako? Ne, ne. Najviše toalet papira ima na pijaci. Sve mi ovo nekako, ovo sve nekako malo. A toalet papira ima, brane, koliko hoćeš. I koliko hoćeš i koliko nećeš. I kako ovo se dede nasmijalo, brane, ne budi tužan, brane. Ne, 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 ne. Kupi ženi brusvater. Ne, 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 ne. A samo nemoj šesticu ako ima trojku. Ne, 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 ne. Onda će da pogrešiš. Ej, ženo moja, kupit ću ti čvarke. Ej, ženo moja, nemam Deutsch marke. Sad je evro, brane. Evro, a dolar je dolar. Evrić, koliko dolara, pa pretvoriš u evre. I onda kupuješ evre, onda prodaš evre, uzmeš dinare. I sve u krug. Jebi ga, kad si sirotinja, onda šta da kupuješ dolare? Šta, kad imaš dinare, onda šta? Kupuješ, prodaješ, oduzimaš i dodaješ. Noj. Kupit ću ti čvarke. Evo ovdje sveće koliko hoćeš i koliko nećeš. Ne, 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 ne. Ne, ne. Prodaćeš, prodaćeš. Ne, ne, ne. Nije ti lako. Ne, ne. Nije ti lako. Ja te volim mnogo, a ti mene malo. A zašto? Pa da što nemaš interes.
Nemam para koliko tebi treba. To je to, a ne što me voliš ili me ne voliš. Nemaš interes. Tražiš mi povećanje. Povećanje, ludo radovanje. Jed jaja. Po 7 dom RSD, evo, 7 RSD. Ko ti ko dolar, ono, dolar. Ono, dolar... Jeftinije, pa jedan je 50 dinara. Jedan sveti je... Ne, ne, RSD. RSD. Kao ono, RSD. Evo, ja gospodar vremena, ne znam šta je RSD. Ne. A znam šta je 7. 7 je 7. Ali RSD, meni to nekako nepoznato. Ne. I svi imaju kao, nemaju, sad kukaju. Evo, ova žena ima kera. Ne. Hrani kene, kera te ujede, brane. Hrani kera. Ali, ali. Ne. Nije ti lako. Ali, i ti bi nije lako, drugarice. Ni tebi nije lako, drugarice. Nema mnogo da radiš, drugarice. Nemoj da izlaziš na sunce, jer će ti upeče sunce, brane. Evo, ovdje ima bicikala koliko hoćeš, ali kradu. Neće sada da ukradu, jer se vidi. Sve po mraku kradu. Fini lopovi. Odeš u zgradu, lepo vodiš ljubav sa devojkom, ostaviš biciklo napolju i kad odeš kući, nema šta da... Nema bicikla. Fini momci, fini. Jedan gleda da li ima nekoga da dolazi, a ovaj krade. Ovaj seče, ovaj prati situaciju. Sve fini momci, hoće da ukradu i da prodaju. Taj biciklo košta 300 evra, on ga prodaje za 20 evra za drogu. Hoće da se drogira, jebi ga. Ali prodaje tuđe biciklo, baš ga briga. Voli njega kurac za moje biciklo što je ukro. On ima, on njemu je droga, pao mu je pritisak, mora ekstazi da uzme. I on zbog jednog ekstazija prodaje biciklo, e. To je narkoman, čist narkoman. Ja narkomani, jedite govna! Marš bre u pičku maternu bre! Aaaa!